Mi smo danas, da tako kažem, premostili Nišavu. Svi prednapregnuti podružni nosači će danas biti postavljeni. Čekamo da stigne još jedan i krećemo dalje sa radovima. Naravno, ima tu još puno posla. Što se tiče same konstrukcije mosta, kao što vidite, temelji su urađeni, noseće poprečne grede, ove podužne grede su postavljene i od ponedeljka krećemo sa postavljanjem oplate koja će primiti glavnu noseću betonsku konstrukciju. Po rečima izvođača i nadzornog organa, krajem ovog meseca i početkom juna meseca biće potpuno betonirana noseća betonska konstrukcija, nakon toga idu ivičnjaci, naravno asfaltiranje. Paralelno sa izgradnjom same konstrukcije mosta radimo i na pristupnim saobraćajnicama. Sa strane Tijabare od ulice Nišavski odred do mosta već su postavljene podzemne instalacije, kanalizaciona mreža, vodovodna mreža, rasveta, a sa ove pazarske strane su radovi na instalacijama u toku, takođe se rade sve ove instalacije i plus instalacija toplovodna koja treba da poveže centralnu gradsku kotlarnicu sa kotlarnicom u naselju Tijabara, odnosno centrala, i samim tim uradit ćemo veliku stvar iz razloga što ćemo sve te instalacije uraditi i one će mnogo služiti nadalje. Ova vodovodna cev je posebno interesantna iz razloga što je velikog prečnika FI 500 mm i ona će povezati izvorište Krupac u ulici Nišavski odred sa izvorištem Kavak u ulici Srpskih vladara. Da kažem da nastavljamo dalje sa radovima na izgradnji ulice Drugi ring. Od centralne gradske kotlarnice izvršit ćemo asfaltiranje ulice do ulice Srpskih vladara. Tu treba da se nađe jedan kružni tok saobraćaja koji ćemo raditi sledeće godine. I još jedan interesantan posao koji ćemo raditi, veoma značajan, jeste probijanje Kozaračke ulice do ulice Hajduk Veljka. Takođe za sledeću godinu planiramo i tamo kružni tok. Ima tu nekih imovinsko-pravnih odnosa koji još uvek nisu rešeni, ali opština to rešava i mislim da će to biti potpuno završeno sledeće godine. Pa vidite, po dinamici i po ugovoru do kraja avgusta meseca bi most trebao potpuno da bude završen, međutim kao što vidite dinamika ide jako dobro i od strane izvođača imamo najavu da će oni ispoštovati rok. Evo od 16. do 21. maja bit će obustavljeni saobraćaj na Gazeli zbog radova, šta će biti urađeno? Vidite, oko Gazele bilo dosta priče, mi smo most potpuno sanirali i uradili smo jedan sloj asfalta u toku decembra meseca, krajem prošle godine, kada nije bilo vreme za postavljanje asfalta, ali je naša ideja bila da taj neki podložni sloj asfalta stavimo kako bismo omogućili saobraćaj i kako ne bismo imali blokadu saobraćaja. Ako se setite prošle godine kada je Gazela rekonstruisana, saobraćaj preko Velikog mosta je bio praktično u kolapsu. Sada je lepo vreme i asfaltna masa može da se ugradi korektno, tako da ćemo u subotu od 14 sati popodne zatvoriti most Gazela, izvršiti pripremne radnje u subotu, u nedelju ćemo izvršiti asfaltiranje potpuno novim slojem asfalta u debljini od 3 do 4 cm, AB8, to je jedan jako fin i sitan asfalt, i izvođač radova traži da nakon toga konstrukcija mosta bude ostavljena dva dana da se, da tako kažem, stvrdne, i negde 21. planiramo da Gazelu ponovo pustimo u saobraćaj. Regulisat ćemo saobraćaj, smanjit ćemo opterećenje Velikog mosta i dovešćemo toga da ljudi brže i frekvencija saobraćaja u Pirotu bude itekako bolja i ekonomičnija nego do sada. Sve ono što smo radili do sada ovih 12 godina dokazuje to da ovde u Pirotu imamo stabilnu vlast, da je vlast postavljena da služi narodu, i mi to radimo ovde 12 godina, da ne nabrajamo ono što smo radili sad od hale Kej trga, pa ovde ove energane ovde, pa bazen koji treba da se otvori do kraja godine. Mislim da smo stvarno dosta uradili za ovih 12 godina.